Žaklina, jesi li dobro? Šetkaš se već pola sata. Naravno da sam dobro. Samo, kako moja lepota ne uspeva? Zar sam prvo ružna? Šta mi fali? Ne, Žaklina, izgledaš prelepo. Jesi li sigurna? Sigurna sam. Uostalom, da li bi neko ružniji od tebe? Ružniji od mene? Nisam to htjela da kažem. Nemoj da me zakolje. I da me nikad više nisi nazvala ružnom. Ja ružna. Mora da lupeta nešto. Žaklina, pa žao mi je. Idem ja kući. Ko sme Žaklini Helmston da kaže da je ružna? Čoveče. I opet su mi izašli podočnjaci i jao meni. Šta ja da radim sa sobom? Danju mi izlaze podočnjaci, noću ne mogu da spavam. Katastrofa. Au. Tako. Kuda sada da idem? To je bolelo. Šara! Gde je glupa Šara otišla? Bobby! Želiš da se pomirimo? Puj, odvratno, prekidni s tim. Ali odvratan si. Malo da podspavam. Ljubavi, slomila ti se ljuljaška, ja ću to. Jesi li ti normalan? Sad sam pala zbog tebe. Idiot. Ja nisam idiot. Dobro, umukni. Žaklina je rekla da umuknem. Ups, malčice sam podlepio. Nema veze, nije bitno. Gospodarice, vratila sam se kako bih se izvinila, a sad si se znači vratila. E pa, više ne želim da budeš u mom timu. Molim? Izbačena si iz ekipe, gubi se. Ali ja, gubi se! Glupava Šara. Nije ona meni potrebna. Mogu ja sve sama. Čoveče, idem ja u WC.